Tu zastavu u prvi plan treba. Da. Kao neka maskota uvijek, može ljudska, može životinjska. Samo imamo maskota. Ima ljudi već. Vidite malo sa strane, onda se mi ne vidi. Odmah na ove stepenice, a? Da. Evo da vam pomognemo, momci, svaki čas na blokadi. To samo vamo ključe. Samo, a? Da. Molim. Imre, možete ovako samo držite telefon da nas snimate? To ću ja preuzeti. Ali to je druživo da znate, pa samo gledajte tako. Uvijek da je. Samo sekund, malo ga podignemo. I snimajte uvijek ovdje šta se dešava. Kolektivno, a? Da. U Vrnjačkoj banji, jebo. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako neko ne bio dobro? Posle. Boro, posle možda nas uvedeš da nam pokažeš grad. To bi mogao, da plati nešto. Ajmo polako, ljudi, iz drugog reda prerasporedite se na glavni ulaz. Ajde. Gde si, Dule? Dobro jutro, da se ja opet da izađem na televiziju. Ajde idemo, ajde dođi, aj samo. Srki, ajde odmah dođi. Kulja, aj samo. Evo me. Aj daj 10. Mlađi. Evo. Suranjen, daj. Ajde. Idemo na rampu. Ajde. Dobro jutro, Novi Sade. Uhapsili Vučića, koliko vas ima, brate, slatki. Evo da vidite današnja blokada. Na radi. Ok.
deo ljudi sada odlazi na rampu. Ajde, možda ovdje bude frke, ajde. Policajce jakim. Koliko ih ima kao da su Vučića uhapsili. Dobro jutro, Novi Sade, vidjeli ste, Oni su blokirali pola suda. zatvoren je glavni ulaz u sud, sada idemo na to da se zatvori drugi ulaz na sud. Da, to su Stari grad. Stari grad, evo ih, javljaju odmah. I tu, javljaj, i tu! Kako se zove ovo, ja? Toroman. Toroman? Ali dobro je on, Jest, okej. Pozdravite načelnika, nije dovoljno policije poslao. Loše je organizovao, šta da mu kažem. Ne valja. Ne sad. Ne, za divno čudo. Ne, ovdje da idemo... Ima nas i više, boga mi, ovdje. Ovdje smo da budu čiste. Evo, Novi Sad i Srbijo. Narodni poslanici, pokrajinski poslanici, odbornici, građani. Posle jučerašnje blokade. Sada brojniji, spremniji, organizovaniji i jači. Evo i stižemo svi. Oto bi ušli, 100 ljudi je sad. Nema veze, ne spominju, jebi ga. Oni su došli ranije, To, katanac i lanac. Blokada suda. Evo vidite, policija pomaže u blokadi suda. Policija je sama blokirala sud, hvala. Dobar dan. Evo vidite, lanac, katanac. Zadnji ulaz također zatvoren. Vezali ga. Ajde mi da donesemo lanac i katanac. Teško odi. Peđa, može nekog da zamoliš da kupi još jedan lanac. Još jedan lanac i katanac. Evo, juče su s ovih stepenica pre svega gurali narodne poslanike, narodne poslanice uz primjenu sile, a danas pogledajte samo na ovom delu koliko je ljudi. Tu su poslanici, odbornici, doslovno iz svih opozicionih organizacija, spremni na blokadu i mislim da sud ovaj put će biti apsolutno blokiran. Evo, pogledajte kakva je atmosfera. Ključevi grada su kod nas, kaže Ćuta, a? Pa nismo mi naprednjaci. Vidite da radi. Na staru Tako da vidite trenutno kakva je situacija. Ovo je Kolski ulaz gde je parking zgrade pravosudnih organa. Obično kada dovode i privode aktiviste, dovode nas na ovaj deo i onda nas procesuiraju kod tužilaštva, ali nismo videli da je iko odgovoran za zločin u Novom Sadu doveden ovuda procesuiran kod tužioca i samim tim dokazano je da ovaj sud zaista ne funkcioniše u interesu građana, već pod dirigentskom palicom Srpske napredne stranke. Tako da u suštini vidite šta se dešava.
zaista veliki broj narodnih poslanika, pokrajinskih i gradskih odbornika iz doslovno svih organizacija, jedna velika solidarnost, čak su i oni katancem sami zavezali kapiju. Samo go. A nemam dovoljno municije. Ostaćemo ovde malo sa Srđanom, jer vidimo da se policija apsolutno povukla sa Kolskog ulaza, da su čak i stavili katanac i lanac i samim tim na neki način pomogli u blokadi. Ko te oglasio da maša? Javno je da danas ovaj godišnji odmor otvoreno bolovanje. Razumete? Uzmite slobodan dan. Slobodan dan je danas dao sud i građani. Dok se pravda ne vrati ovaj sud, imate slobodne dane. Evo vidimo da postoji zaposleni koji bi hteli na posao, međutim, vidimo i kameru RTV-a. Sad je samo glavno pitanje da li će uredništvo RTV-a dopustiti da se bilo kakva informacija o dešavanjima u Novom Sadu i na ulicama Novog Sada zaista pojavi u prvom programu, a sva je prilika da neće, kao što ni do sada ništa nisu prenosili od onoga šta se dešava. Tako da u suštini, eto vidite kakva je situacija na Kolskom ulazu. Pratimo šta se dešava dalje. Srđane, kako je tvoja procena? Pa ja mislim da koliko je policije ispred suda, ja sam mislio svi uhapsili Vučića ili nekog njegovog. Od toga nema ništa izgleda. Ne, ja nemam zaista, ja sam imao psihijatar. Ja sam morao. Ja sam imao psihijatar kad sam bio 4 godine u školi i dovoljno. Mi smo onako primali bez uputa. Ozbiljno. Tu više izgleda lekovi ne pomožu, samo rane injekcije pređu. Kaže, parking zgrade pravosudnih organa. Problem je kad su slobodni radikali na vlasti, uzrokuju metastaze i kancer, pa i ostali organi otkažu. Kao što je otkazao i pravosudni organ ove zemlje. Nisam pogledao ni jedno odnosno. Ja sam Goran Gon sadista. Znaš kad sam pogledao? Onda kad su pobedili 2012. to veče, tad je bilo sve jasno. Rekao je da će biti nuklearni rat i da onda posle toga pukove ćemo da pravimo. Ležačke. Sad je odustao od letećih automobila. Nema više kura. Sad ako mu ne budemo jebali Kivu, nećemo sad više ne izvodimo Kini te papke i ostale nogice. I zaključani. Brusilicu skidaju. Znači više komanda doleti, više komanda. Šta spono jasno? To sam ja napravio. Prvo snimio pa... Evo, ako seniorima nije teško da dođu od rane zore, mislim da je pravi način da kogod može, kogod nije, da kažem, na poslu, kogod nije okupiran svojim obavezama, da danas u toku dana, bar na sat vremena, dođe i da podrži blokadu. Oni su krenuli svi tamo. Pa šta? Pa robija. Ja ću zvati za katan. Ostavi se me ovde kao dezertera. Možda bi mi mogli naš katan. Dok se jedan pucanj čuje sa Ljubinog groba. Evo su i Beograđani. Idemo da se javimo pre svega Nišlijama, Beograđanima sa različitih delova Srbije, okupljenih ispred Novog Sada. Došli ste na ulaz gde nema akcije, ali nema veze, sami su ga zatvorili. Opa. Tako da vidite, zaista svaka politička organizacija je poslala veliki broj svojih odbornika, poslanika, pokrajinskih poslanika. Jedna velika solidarnost je na delu i ovo je ono što ja mislim da je bilo preko potrebno da se vidi pre svega i da političke organizacije i da poslanici i da odbornici
I hrabri građani. I hrabri građani, svi stoje na istoj strani i zaista pokušavaju da urade sve što je u našoj moći da bi se došlo do pravde i istine. Keks, meni te ne poslaš ono. A tamo kamera. Tako da, evo možete vidjeti, sad probat ćemo da zoomiramo kako i zaposleni suda posmatraju kroz prozore šta se dešava. Tako da, sud ne radi. Da pitam nešto. Gdje ste mi prodali taj ključ za bicikl? Ne, zato što mi ne treba. Vidite kakva je situacija trenutno. Eto, čak i pozivamo, ukoliko neko od građana ima lanac i katanac, neka dođe, neka ga donese, da uz ovaj njihov lanac i katanac vežemo jedan naš, čisto simbolike radi. I više da ih vežemo. Kao u Bovrečkoj banji, onaj most ljubavi sa katancima. Tako da evo, gledajte, sada ćemo otići na prednji deo da vidimo kakva je tamo situacija i šta je to što se dešava tamo. To s prednje strane, tako je. Hvala. Slobodan dan. Opa, izvinite. Nema, vamo je 5 ljudi, zatvoreno. Trebalo je to ranije, nešto oko ljudi, 60 ljudi ušli, mogli smo do 1000 stepenici unutra, nije bilo ogan zatvoreno, da napravimo neku priču, znaš, Evo sa nama je pokrajinski poslanik Milan Vasiljević, koji kaže da su od jutros sa Kolskog ulaza dali direktivu zaposlenima da ulaze, da je ušlo oko 50-ak zaposlenih sa stražnje strane. Međutim, ono što je činjenica, opet, ok, jedan deo zaposlenih jeste ušao, drugi nije, ne može da uđe, ali poenta je da sud ne može da radi, da ljudi koji imaju suđenja, sudije, tužioci, advokati, da su onemogućeni, zato što ako sud ne funkcioniše za narod, po Ustavu, po zakonima Republike Srbije. Op. Evo da vidimo i s ove strane šta se dešava. Vidimo da ovde postoji još jedan od prolaza, potencijalna mogućnost da se preskoči ograda, poštovanje, i vidimo ovde. Lepota jedna, vidi kako policija probija ovde kordon da bi oni ušli da sede ovde i da piju kafu. Dobro, znači deo zaposlenih je na doručku, ali ovde ne može da se prođe isto. Tako da... Idemo dalje da vidimo šta se dešava na frontalnom delu. Vidimo već ovde se dešava borba. Evo, pogledajte, treba. Ne. Pusti ih da propadnu. Lako je, pazi to! Lako je! Ajde! Nazad! Povuci ga napolje! Uvati ga za štiti, vuci ga napolje! Uvati ga za štiti, vuci ga napolje! Napolje ga vuci ga!
Napolje ga vuci, napolje ga vuci! Pogledajte, evo, pogledajte! Stajite vi bre! Pogledajte, ko je ovo? Šta radite vi bre? Ste vi građanska policija? Ako te nije sramota! Napolje ga vuci, ne unutra! Legitimacija? Napolje ga vucite! Stani s Ko ste vi? potiskivanjem, drži tu, stani s potiskivanjem! Evo ga! Napolje ga vuci bre! Pusti ti! Šta je bilo? Šta je bre? Ko je ovo? Ko je ovo? Pusti ti Srbiju bre! Srbiju pusti bre! Ajde napolje! Ajde napolje bre! Šta je bilo? Ajde napolje bre! Šta je bilo? Napolje bre! Evo ga ove što su upucu u ruku, načelnik. Gde je komandir što su upucu u ruku? Što ne zna ruku je pištoljem, to mu posao. Šta se dešava ovdje? Kakva je to prekomerna primjena sile? Kakva je to prekomerna upotreba sile? Gde su vam kriminalci da ih hapsite bre? Svi imate bre istu platu, ali različita primanja bre. Pola vas bre radi za mafiju bre. Dobro, vas nema pametskog gura. Svi u napad! Ajmo! Ajde! Svi u napad! Ajmo! Ajde! Svi u napad! Ček samo sako. Sve dece. Samo trenutak, izvini Danijela. Ček samo sako. Opoziciju, dođi vamo da ti kažem. Miki? On je naš. Mirane, slušaj, kada krene kontrasila, napravite metar razmaka da prolete pa zatvaraj. Što se primio, bre? Tebe nije sramota. Samo spomeri u stranu, kad krene kontra potis. Obrišem vizir, Ovo je narod. Znaš? Obrišem vizir, ej, ne vidiš ništa, bre. Znaš da je ovo tvoj narod. Znaš da smo mi tvoj narod? Koga braniš? Evo, guraš narodne poslanike. Pa koga braniš? Guraš narodne poslanike, guraš slobodne građane. Koga guraš, druže? Koga braniš? Krvave ruke braniš. U ovom sudu su ti krvave ruke, a bit će i tvoja ako tako nastaviš. Ovaj pod maskom je Goranac, ovaj Vučić je kriminalac. Nije, daj ti ukazak s njim. Neće vratiti sud, danas sud ne radi dok se pravda ne vrati u njega. Da bude jasno, policija je blokirala sudstvo, prešla na stranu naroda. Evo možete vidjeti da ovdje znači, uveliko traje konkretna akcija i zaista u prvom redu Kulja! Guto! Kulja, ajde probamo mi gore, da sad dok oni ovdje guraju da rasteretimo. Ajde rasteretimo gore. Samo sekund. Šta radiš? Koga udara? Koga udara? Šta radiš to bre? Izvuci ga napolje! Daj značku! Daj značku! Daj značku! Daj značku! Daj značku! Koci! Majmune, jedan utak. Ljudi, ajde 10 od nas da proba gore ovdje da rastereti pritis. Ajmo. Ajmo. Kulja, ljudi! Ajmo, vamo. Pa da rasteretim. Ajde. Ko može se prođe ovdje. Kulja! Uđemo u sud. Ja sam narodna poslanica, hoću da uđem u sud. Kao građan. Što me ne puštate? Kako vas bre nije sramota? Mogla je tvoja devojka... Evo je narodna poslanica Demokratske stranke. Tvoj sin je bre mogao da bude ispred... I bio bi sa nama na ovoj liniji. Žena je bre mogla da pogine tamo. Bili biste ovdje, ne biste čuvali bre ovaj sud. Sramota! Koga štitite? Štitite ovaj kartal na vlasti, od koga? Od Brajana, od mene. Sramota bre, u što ste ovu državu pretvorili? Nekad smo se ponosili vama, a sad da se stidimo bre. Stidimo vas se. Svi imate iste plate bre, različita primanja imate. Svako od vas za po nekog radi. Od mene profesora. Sramota, štitiš kriminalca bre. Tvoja žena Ajde, dođi vamo jebote. Tvoja žena je mogla da bude ispod one nastrešnice. Zašto to radi? Sramota bre, šta radite?
Ajde, drži. Kriminalce, bre! Ženu guraš tako, a? Ženu guraš tako! Ženu guraš tako! Mangupe, a? Mangupe, a? Mangupe, a? Ženu guraš! Šta radite, bre? To je mangupe! Ajde dole, bre! Ajde dole, normalni, bre! Normalni! Ste normalni! Vamo, deo! Guraj, guraj! Guraj! Ajmo! To! Guraj! Bravo, Dragan! Bravo, Dragan! Mamu ti, tebe, miš! Bre! Ali dek raširim, moraju ovde. Spali 10 ljudi da bi se odande rasteretio. Evo motorova vaša. Evo motorova. Kako vas bre nije sramota? Ženu da gura. Mi smo naši. Što to radi? Vi biste bili na ovoj strani da je neko vaš poginuo, bre. Ne bi vas zanimalo ni jedno naređenje. Breković, pitaj ko im je poginuo. Pitaj ko im je poginuo. To, aj siđe još dole. Još jedan korak, slobodno i tu nogu pomeri. Sad. Imaju stepenik iza sebe. Sad treba. Samo nemoj da me guraš. Pazi, ne padneš, brate. Pazi, ne padneš. Komandiru, recimo da me ne gura. Juče smo imali korektnu saradnju, ali tako? Kolega. Nije okej to što... Ali stvarno mi je zajebano tu sa stepenikom iza. Realno. Pa mi nismo teroristi, polako. Mi smo poslanici. Evo, ovdje su Jelena Milošević iz SSP-a, Goran Petković, Danijela Nestorović, zaista iz svih organizacija Srbije. A ne guraj ga jebi, zašto? Ne guram ga, ne, stvarno. Zašto ga gura? On ne zna više. Ja sam ovdje na stepenu. Nemoj gurati, alo. Da nema potrebe da ih gurate, pa... Ono što je poenta, da sud ni danas ne radi. Neće raditi sud. Neće raditi, evo tu ide jedan kulje iz srca. Sud neće raditi ako nije radio 20 dana, ako nemamo nikog optuženog, okrivljenog, odgovornog za nastrešnicu i ubistvo 15 ljudi. Neće sud raditi ni danas. Gospodo, sud ne radi danas, imate slobodan dan, jer se slobodna Srbija podigla protiv vas. Sud neće raditi dok se pravda ne vrati u njega i dok krvave ruke ne budu odgovarale. Imate slobodne dane, gospodo, i razmislite o njima. Da li ćete preći na stranu građana i zakona ili organizovanog kriminala i prljavog kapitala? Gospodo, imamo mnogo više istrajnosti od vas. Bićemo ovdje na ulici svakog dana. Nećemo odustajati od našeg zahtjeva. Naši drugovi, drugarice, saborci, sugrađani, svi ćemo biti ovdje. Vi se pogledajte u oči, prisjetite se policijske zakletve. Policijska zakletva treba da služiš građaninu, a ne kriminalcu, ne najgorem ološu koji je ikada vodio Srbiju. Nikada! Pogledajte, tu su inspektori, komandiri. Gospodo policajci! Da pojačaj ga. Gospodo policajci, imam poruku za vas. U četvrtak počet ćemo da čitamo imena i prezimena inspektora koji su protivzakonito sa fantomkama hapsili građane. Znamo imena, znamo prezimena. Daćemo njihova imena našim partnerima iz civilizovanog sveta. Tražit ćemo meru zabrane ulaska u zemlje Evropske unije, jer oni su protivnici slobode i demokratije u sopstvenoj zemlji i onda mogu da ugroze tekovine na kojima počiva savremeni svet. Nemojte zaboraviti
da su takve mere dale efekta i da su takve mere preduzete i 99 i 2000-te. Poslednji policajci, tužioci i sudije koji su skinuti sa tog spiska, skinuti su tek 2011. godine. Vodite računa šta radite. Vi ste narodna policija u službi naroda, a ne mafije. Ovdje je 15 ljudi ubijeno, 15 ljudi mrtvi, zahteva pravdu. Ovdje su u zatvoru ljudi koji nisu pustili u rad železničku stanicu bez dozvole. Saslušalo je ovo kvazi tužilaštvo, navodno 70 ljudi i nijedan od njih nije dobio meru pritvora, a u pritvoru su 15 ili 16 ljudi koji su protivzakonito i protivpravno lišeni slobode. Poruka za ovo tužilaštvo u stečaju. Šta radite ljudi? Kako ćete sutra pred građane Srbije? Pustite ih sve! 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 A vama policajci, vaš je režim gurno također pod nadstrešnicu, ovu sudsku pravosudnu, i neće vas ni štitovi, ni šlemovi zaštititi sutradan kada vas rođena deca budu pitala: tata, šta si ti radio dok je ovaj grad krvario i dok su se neki ljudi borili za slobodu? To pitanje je mnogo strašnije od pitanja tužioca u ime kog zakona ste nasrnuli na sopstvene građane. Mogu da imam pritisak ovdje sada. Ej, momci, aj napravite mesta malo da ljudi stave. Stvarno nema mesta. Da, stvarno nema smisla. Ej, da, malo mesta, ono. A stvarno, što nas gurate, ne razumijem? A zašto nas gurate? A što me gurate sada? A zašto me gurate? Pa nemoj da me gurate! Pa zašto me gurate, ljudi? Pa ovo je sud, ja hoću da se predam! Štipaš! Ti si devojčica! Ajmo! Ajmo! Kakva tvoja linija? Ne upali poslanika! Nema nazad! Pusti ga nazad, dole ga vuci! Nema nazad! Upri u mene! Ne vuci ga! Ne vuci ga, bre! Ne vuci ga!